Evo danas pregled ove najslabije. Da vidimo šta se tamo dešava. Evo čela, gleda. Evo čela i veselja. Evo. Vidi. Malo je društvo, ali eto ima. Pet ulica ima pčeli. Možda i više. Samo ovaj zadnji šta radi, ništa više. Samo ćemo ovdje da vidimo šta ima. Jer ovo je nekakav polen i hrana, med nekakav. Evo da vidimo još ovaj. Evo leglo, evo hrana. Eto. Leglo i hrana. U drugom. Treće je isto tako. To je to, odlično. Ništa ne dirati. Društvo je malo, ali odabrano. Ne barće. Dajem još da jedu i to je to je rano. Ko ne vjeruje da pogača more pomoć, ne mora ni vjerovat. Ko ne dadne, rizikuje. Rizikuje. Šta rizikuje? Rizikuje društvo kompletno. Eto. Preko noći mogu uginuti. Danas je 5. mart. Dao sam im prije 15 dana pola pogače, jedno pojele su. Evo još pola. To je to. Više ništa neće dobiti. Nek im bude hajrli. Sa srećom. Ovo je društvo dobro, bit će nešto od njega. Eto, ljudi moji, vidjeli ste šta se ovo dešava. Aha. Mora se ovo lijepo centrirati da ne bude rupa, da ne bi slučajno grabež. To je to. Završen. Završen pregled, legla ima. To mi je najvažnije. Eto. Eto i malo hrane dok se ne snađu. I hrane malo imaju sasvim, ali imaju svoje hrane. Još malo ostalo. Možete misliti sad kako ovo slabije društvo ima malo hrane. Kako onda ono jako društvo ima malo hrane. Svima sam dao istu. Eto, 10 kila su dobile svaka, osim ono što su imale one. A evo šta se dešava, pri kraju sa hranom. Evo vidimo ovu drugu. Ovdje ima neka vlaga. Evo, pojele hranu. Nema ništa. I šta sad? Da sam pustio ovako, ne bi uginulo. Nema zrnog hrane. Ništa. Eto. Sramota. Sramota bi im bilo ne dati.
Evo ovo društvo, ovako, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ne znam je li ovo 9. ulica, ima pčelije i u njoj, šta reći, odlično, odlično društvo, ne mere bolje biti. Sad ćemo samo ovaj zadnji ran prigledati, daćemo im malo da jedu, pošto mi nismo bezobrazni, mi ćemo njima da jedu, da vidimo ovo šta se dešava. Ovdje se dešava, evo, polen. Ima nešto malo hrane otprije. Ima nove hrane. Eto, nove hrane ima. U ovom zadnjem. Od sjevera čak. Da vidimo šta kaže ovaj prezadnji i nećemo dalje ići. Evo, leglo, evo hrana. Leglo hrana, eto. Šta ima se tu više gledat? I legla i hrane. Ništa ne dirati. Vrati gdje si našao. Daj im tu pogaču i bježi. Vidite, vi one su to pojele, nema na dnu. Vidite da im treba dati da jedu. Iako one imaju tamo još svoje hrane, ali nije to nešto, to je malo nešto. Ja dajem popola pogaće, pa ako hoće nek jedu, ako neće, nek gledaju. Evo im pola pogaće. I one će da uživaju u tome. Jako je leglo. Morat ću opet obići uskoro da pokrijemo s ovim najlonom nekim, malo novinom. Još uvijek je hladno, ovo je novina. Krećilo se, ali valja i ona. Sve to valja. Evo, žuželjka. Neprijatelj broj 1 u ovom trenutku. E, dobro. Eto, vidjeli smo kako hoda, šta se radi. Ovdje obavezno ubaciti papira, ne kupija, jer ima neka vlaga. Tu ćemo staviti dobru ciglu. Eto, to smo vidjeli šta je, kako je. 9 skoro ulica. Leglo ima, sve ima. Zadovoljan sam.